Crno-beli su na Jarinje stigli predvođeni predsednikom Ostojom Mijailovićem i, kako su rekli, hteli su da pruže podršku srpskom narodu u borbi za opstanak. Mi smo danas ovde došli kao sportisti, nismo došli kao političari, nismo došli kao vandali. Hteli smo jedan civilizovan način da posetimo naše građane, našu braću u Kosovskoj Mitrovici, da sa njima podelimo te njihove teške trenutke, da se vidimo danas s njima. Ponuli smo im puno poklona, ti pokloni neće stići do njih, podelit ćemo im u Beogradu. Puna podrška od Partizana i jako mi je žao što se ovo dogodilo. Ja prosto ne mogu da verujem da se oni kao Albanci zalažu za vizni režim da ga uvedu na Kosovu, a da prosto mi ne možemo da prođemo u 21. veku preko njihovog prelaza, kako su ga oni i nazvali, ne znam ni šta je ovo ovde. Jako mi je krivo što smo se vozili čak iz Beograda do ovde sa igračima, nas ovde ima 25. Hteli smo danas iz najbolje namere da se vidimo sa našim ljudima, ali prosto... I utakmice trebala se odigra revijalna... Da, to je revijalna utakmica na kojoj naš prijatelj Sale Pavlović trebao da obuče dres Partizana posle nekoliko godina. Hvala i Saletu Pavloviću što je dao podršku i on je se vozio sa mnom iz Beograda ovde do Jarinja i tako je lepo pričao o Srbiji, tako je tužno pričao o tome što se dešava danas ovim ljudima na Kosovu i stvarno je želeo, ostavio sve poslove danas da bude sa nama ovde, ali prosto ovde se prekide naše putovanje kada je u pitanju današnji dan. Problem je nastao jer ekspedicija Partizana nije najavljena. Vratili smo se jer nismo želili da rizikujemo hapšenje. Mi smo civilizovan narod, poručio je prvi čovek Partizana.